Dobar dan, dragi prijatelji. I ove subote od srca ću vas pozdraviti, vas. Naravno, sve vas kraj malih ekrana pozdravit ću ove moje momke, Bambi Bende. Dobar dan, momci, kako ste se lili? Dobro. I razmišljam kako da započnem priču koju ću vam pričati danas uz pomoć mojih dragih prijatelja. Poštujući nekako ovo novo vreme, trudim se da budem savremena, poštujem mlade pevače, ali iskreno da budem, mislim da sam negde najiskrenije kada pričam o onome što mi je na srcu. Kada govorim o tradiciji, pesnički rečeno, neki čudni damari kod mene se javljaju. I onda nekako nemam nikakav problem koga trebam da pozovem u goste. Svakako, tu je neko ko je davno postao moj prijatelj i neko koga jako poštujem. A uz poštovanje se negde rodila iskrena ona ljudska ljubav. Moj brat Miljan Miljanić. Naravno, tu je i Boca Tomašević. Znate već, prati me iz projekta u projekat. Dobar dan, prijatelju, dobrodošao. Izvoli. Boca Tomašević je neko ko brine o emisiji Ništa lično od prvog, kad smo startali, ona prva emisija predno 5 godina. Da. Ovo je vrlo onako tendenciozno pozvano. Se ne čini da je ova muzika već neko previše ušlo u uši, da može malo se promeni. I moj utisak. Jeste? Da. E, to je onako za šaku reči, sve nekako dođe na svoje mesto. Izvolite, zauzmite svoje pozicije. A kad govorimo o tome šta mi je na srcu, kažu da je veličina čoveka u jednostavnosti. Veličina čoveka je u nezaboravljanju. Nju sam zavolela onako istinsko sestrinski, pre nekih 20 i kusur godina. Bile smo drugarice i ostale drugarice. Negde život je odveo na drugi kraj planete, vratila se ponovo, na moje veliko zadovoljstvo. Meni učinila veliku čast što je nakon toliko godina ponovo u Ben televiziji. Kad bih rekla Mirina Petričević, malo ko bi se setio ko je, ali od srca ne za šaku, nego od ovolike ljubavi. Mira Kosovka danas u emisiji Ništa. Zaista, neko zbog koga mi je srce puno, zazvonio jednog dana, dragi prijatelji, telefon i ona je rekla samo, stigla sam. Stigla sam. Na moje veliko zadovoljstvo. Dobro mi došla, lepa moja. Dobro vas našla, dobro večer, kolege. Bila je i ostala žena van serijske lepote. Hvala, duša. Mnoge žene, mnoge lepotice s godinama su to nešto znale da izgube. Ali Mirane, jesam u pravu, Miljane? Svakako. Doduše, Miljane, ti si jednom prilikom meni rekao da ste se sreli pre mnogo godina u Australiji i negde njih troje su u suštini povezani. Kod mene nikad ništa nije slučajno, iako ja kažem ništa lično, ali nije slučajno. I nekako ste se na prvu loptu prepoznali. Zaista, to što kažeš da ništa nije slučajno. Ja sam, to je sad bila, čini mi se, 2007. godina. U okviru promocije te pjesme Gledaj Orle, pjesme o Kosovu, nisam ni znao ni ko mi je organizator, ni šta, ni kako, neki menadžeri meni nepoznati. Uglavnom, kad sam došao tamo, kažu imaš gošću, bit će ti gošća Mira Kosovka. Ja znam ko je Mira Kosovka, ali se nismo poznavali. Tako smo lepo sarađivali, tako je to bilo fenomenalno, ta atmosfera i tako dalje. Tako da, eto, Mira je sa tih prostora, ili Kosova, te sve pesme i tako. Sve to nekako ima jedno s drugim. Odmah ste se pronašli. A kad su u pitanju ovi akordi, Boce odmah, ali momentalno rekao futa. Futa, da. Šta je uho? To je nešto što se desilo tebi slučajno u životu, a odredilo te za čitav život. Baš tako. Baš tako. Uopšte nije bilo, ni sanjala nisam da ću uopšte se baviti tim poslom. Desilo se tako na promociju Stari Rokija Rodića da me Marina primetila. I jednostavno su hteli da budem pevačica i hoćeš i krenem sa tom šakom. U stvari, prva je bila Grašna ti duša, druga ploča je bila Šaka ljubi. To je negde period 86. 7. Tako nešto. I promeniše mi život u roku mesec dana jednostavno. Skroz drugačiji način života i drugačiji... Ni sanjala nisam iskreno. Moja ljubav je bila igra, u stvari. Da, to sam upravo htjela da napomenem. I prosto koliko je to neverovatno, koliko se to desilo ipak preko noći. Ti si bila poznata lepotica u Studenjaku. O tvojoj lepoti se govorili. Ja ću samo da vam kažem nešto. Malo sam mlađa od Mire i sećam se, došla sam... Svi mi smo odneku došli u Beograd.
došla sam da studiram i sećam se na Terazijama. Ne mogu da se setim te fotografske radnje, možda će mi Miljan pomoći, ko je bio vlasnik, ali ogromna slika jedne devojke, prelepe. Prelepe devojke, to je bila Mira Kosovka. Svakoga dana sam prolazila i govorila sebi, Bože, pa ja nisam žensko. Mislim, videći takvu lepotu. Nisam ja bila svesna svoje lepote, nije uopšte meni to značilo nešto posebno. Uvek su, bez lažne skromnosti, ni dan danas mislim, ne mislim da sam nešto posebno, ali verovatno nešto isijavanje neko kod čoveka daje neku drugačiju lepotu. Ja nisam ono, uvek svako nije ni savršen u svakom slučaju, ali ne znam, ljudi su uvek više mislili o meni nego što ja, što se tiče lepote. Mnogo više cenim ono ljudsko sa ljudske strane kad me zavoli, kad me cene, s te strane sam... Kažu da to ide mnogo, jedno s drugim. Mnogo, pa nije baš uvek, ali u mom slučaju i u tvom, mogu na ti s tobom, pošto smo toliko godina prijatelji, prijateljice prave, u mom i tvom slučaju to nije ovaj, nego imamo i lepotu i naravno ljudstvo što nas cijene, nismo se promenili, to je velika stvar. U današnje vreme ostati isti bez lažnih nekih paravana i bez mnogo botoksa, sasvim smo okej, draga. Da. Neće mi momci zameriti, samo jednu stvar moram da te pitam na početku i sve vreme razmišljam. Neću dozvoliti, Miro, to je nešto što nisam dala reč tebi nego sebi. Nijednog trenutka da naš razgovor pređe u patetiku. Ono što se negde čitalo po štampi je negde tragedija koju si prošla, ali želim da pričamo o nekim drugim stvarima. Pitaću te samo jedno, jer sve vreme i sada kada sam se negde u pripremi za emisiju vraćala kroz neke godine i našeg druženja i nakon toga što ti se dešavalo i u krajnjoj liniji pre toga. Miro, je li lepota prokletstva? Pa iskreno ti kažem, ponekad, ne ponekad, nego često pomislim da, Bože, bolje da si mi dao mnogo manje što si mi dao i lepote i znanja i inteligencije i svega, a da sam srećna. A u mom slučaju izgleda da je maler. Nisam baš previše srećna, ali u svakom slučaju nisam i nesrećna. Ima i gori slučaj od mene, tako da... Ne volim mnogo da pričam o mojoj sudbini, ali samim tim što sam ostala svoja, što sam normalna osoba, samo dokazuje i primjer da ništa, ne znam, čovjek nije svjestan koliko može, preko čega se može proći i doživjeti. I da ostane normalan uspravne glave. Nije ni svjestan svoje jačine koliko može da podnese. Znači, nema toga što ne može da se podnese, sve zavisi od svoje ličnosti. A samim tim, rane ostaju, naravno, ali glavu gore i daj ono, Bog gore napiše pismo i protiv njega ne možeš. Tako sam ja bar prihvatila i kažem sebi, Mirjana, to ti je što ti je, uzmi ili ostavi. Idemo dalje. Idemo dalje. Ja sam isto moja majka. Kao što pevačice, nije im negde lepota to nešto što će im pomoći. Miljane, jedan epitet u razgovorima, čak i ljudi koji ne znaju koliko poštovanja imamo uzajamno ti i ja. Znam kad kažu ovaj, uf, on je mnogo pametan. Kao da prosto tu negde je pošlast. Pazi, da, nije preporučljivo. Nije preporučljivo. Pa šta znam, mislim... Jer ti to zasmeta nekad u konverzaciji, u komunikaciji sa drugim ljudima? Možda da se držiš pod ručom da bi pričao... Slušaj jednu anegdotu. Gde sam ja to bio pre jedno 10-15 godina? U komunikaciji u nekim medijima sam bio, s nekim sam novinarom pričao i kaže o meni, pa čoveče, ti si skroz obrazovan čovjek, a baviš se guslama. Kao da je to uslov, kao da čovjek mora, ako se bavi guslama ili muzikom narodnom ili nečim, da bude priglup ili ne znam, da bude neobrazovan. Naprosto to je stvar ličnog izbora, da li hoće čovjek da napreduje, da li hoće da se obrazuje, da li hoće da lijepo izgleda, da li hoće, ne znam, u muzici da bude uspešan i tako. To je po meni, ne znam, prije svega da čovjek dobije nekakav signal od ozgova, što bi rekli, a druga stvar, zavisi od njega mnogo toga. Sad postoje te predrasude, ne znam, pjevačicu kad čovjek pomene ili koleginicu, to odmah postoje nekakve predrasude da upravo ovo o čemu govorimo, da iza toga ne stoji baš Bog zna koja je inteligencija, pamet, tako da je što neki ljudi mogu da to demantuju vrlo lako, recimo, za minut ili dva komunikacije ili konverzacije. Ja pripadam onoj drugoj grupi ljudi koji smatra da je ovo jedan častan posao,
baviti se muzikom u bilo kom smislu. Ako čovjek to ozbiljno shvata i ako je uspešan u tome, to je zaista za poštovanje. Ništa nije slučajno. Rijetke su slučajnosti. To sigurno. To sigurno. Boca mislim da je na najvećem ispitu. Ti radiš i sa ljudima inteligentnim i manje inteligentnim. Moraš da znaš da komuniciraš i sa jednima i sa drugima. Apsolutno. Ti moraš da pričaš svrsishodno. Prosto imaš pesmu, hoćeš nekome da je prodaš, od toga živiš u krajnjoj liniji. Drugo, čoveku koji je manje inteligentan trebaš da objasniš da će ovo bolje da zvuči ovako, da je ovo bolje za njega. U krajnjoj liniji ti stavljaš potpis. Šta radiš u tim trenucima? Kako sebi objasniš do koje mere trebaš da ideš ili pribegavaš pomoćnim sredstvima, tipa alkoholni derivati, nešto, malj, čekić, šta god u ubeđivanju? Svašta se radi. U principu mislim da mi je ta... S neke strane sam psihologiju savladao i kafansku i životnu i imam dosta iskustva, hvala Bogu. I mislim da je upravo taj prvi kontakt sa ljudima najbitniji, moraš da ga oceniš. Znači, kao kad pevaš u kafani, ti znaš koji gost ima pare, koji nema. Koji je dosadan, koji nije. Koji je zašto došao u kafanu. Isto tako i ja. Otprilike, pa ja mislim u 90% slučajeva ne prevarim se. I lagano uđem u konverzaciju. Krenemo lagano, polako, sad ćemo mi to. Nije sve u pevanju. I tako. Ima još ponešta. Ima, da. Babi Ben, da vas pitam. Mene izuzmite. Od njih troje, ko vam deluje najveći punišić? Ko bi se najviše otvorio za bakšiš? Hajmo brzo. Da, da, pa onako. Ko je najveći punišić? Mene ne vide. Da, okej, nisam bilo. A, Miljan. Ja, Miljan. A, dobro. Investitor, ajmo na jednu pesmu, pa sreće nama novčanici u šminkenici. Lepo, lepo. O, kakva pesma. To si ti, Boca, radio. Na tekst talentovanog... Na tekst talentovanog mladog Miljanića, je li tako? Da. Ali stvarno, to je jedna od retkih pesama. Ja se sećam pre mnogo godina kada je Miljan rešio da uradi solistički koncert i kad je otpevao prvi put ovu pesmu, da je Lepa Lukić plakala. Da, pa to je to. A otac si pokupio lovorike i više niti albuma, niti koncerata, niti bilo šta. Da, radimo. Ima da te gazim do kraja emisije. Sinoć sam bio u toj istoj sali, eto, ajde, uzgleda. Pomenemo, dobio sam nagradu Beogradski pobednik, pevač Dijaspore, što je zaista ono... Kako da ne? Meni imponuje, zaista ono... Veliki kompliment. Jeste, veliki kompliment, jer zbilja radim dosta u inostranstvu, Bog zna koliko puta sam bio u Australiji, Americi i Kanadi. Ja moram da ga pohvalim, posle ću kad završiš. Kako izgleda, kad recimo ovakvu jednu pesmu zapeva u dalekoj Australiji? Pa kad je došao prvi put u Australiji, ja mislim da niko živi od kad sam ja tamo bila, da do te godine, niti posle, ne verujem, da je neko toliko naroda skupio, da je toliko... Prepuno, on inače ima takve divne pesme koje su sjedinile sve te ljude koji u dijaspori i danas, mislim svuda u svetu, ne samo u dijaspori, ljudi se nekako odaljili, nekako su beže jedne od drugih, ne znam zašto, o čemu se radi, ali Miljan kad je došao, to je stvarno bilo, došlo je publike i publike, svi su bili zajedno, svi su u hor pevali, tresla se ona sala i bilo je zadovoljstvo raditi sa njime i samo reči pohvale i naravno moramo i pozdraviti naše prijatelje u Australiji, gosta je njega Stojčić doveo, koji je inače naš veliki prijatelj. Koliko godina za redom si već u Australiji? Pet puta sam, poslednjih, sad opet radim Australiju za Novu godinu. Sad da. Vera Matović i ja radimo sada, prvi put sam sa Verkom u Australiji. Pa ne znam, ja sam bio... E, moj Boca, ti i ja, njegovi drugari. E, ni kengura da vidimo u Beogradu. Boca nije bio, moramo jedne godine radimo. Da, jedne godine moram. Zaista nisam ove godine planirao da idem. Stvarno nisam. Pa nisi ni planirao ni prošle. Bio sam i pogodio Srpsku Novu godinu već u Ljubljani da radim. Međutim, Dušan Guša, jedan poznati menadžer gore, kaže, molim te ove godine, nemoj da me izdaš, moraš biti tu. Ja sam već sve dogovorio i tako dalje. Kako dogovorio, nisi mene pitao i tako dalje.
zaista, eto, radojem se. Fina Mira je živjela gore dugo godina. Ne mislim da, verujem da ne verujem, nego milijardu posto sam sigurno da će Verka i onda da Hosno Park će da grmi. Jer znam kako je. On prolazi zajedno sa Verkom i mislim da imate i duet zajedno. Imamo odlično. Inače, on prolazi divno tamo i volim što će se ljudi malo zbližiti ili malo nedostaje. Zašto je stalni posjetnik Australije? Zašto ga stalno zovu? Zato što on stalno poveže, sad se ponavljam, ali je osoba koja povezuje i svih naših, ne mora više Republika, pošto sad odvajaju po gradovima, oni sve skupi. Pa šaluci sve. Da, da, da. Ja govorim iskreno i tako jeste. Tako je. Sve iskupi, bit će divan provod, divna Nova godina. Moram da pozdravim naše prijatelje Ostoju i njegovu familiju Stojočića, naravno sve u Hoston Parku i u Bonaringu i sve naše drage prijatelje zajedničke, to su naši zajednički prijatelji, pa moju lepu Miru Krnjajić. Moram da pozdravim, naravno, i moju Jelenu koja je divno jedno stvorenje, Ostojinu ćerku i mnogo ćeš mi ih pozdraviti tamo kako budeš otišao. Boce, ja pozdravljamo sve naše drage prijatelje u Americi. Nemojte samo Australiju, mi se gledamo, Bogu hvala, širom sveta. Dakle, pozdravljamo sve vas koji ste negdje tamo daleko, a nas ako se sete za dan bezbednosti, sete. Ako ne, eto Boce, mene i Mire Kosovke u Ljubljani umesto Miljana. Zato ću ja biti sad 19. ljubav. Ne možemo mu ništa. Ovakve pesme, Miljane, nekako dotaknute jednom karijeri. Pa otkud znam, ja to smišljam ekspresno, nemam pojma. Ne znam ni zašto. Sad smo uradili jednu pjesmu potpuno koja ne liči na mene, apsolutno, ali kafansku. Nemoj da mi brojiš. Mislim da završim. Ja sam tu istu rečenicu izgovorila i kad je bilo Osekla je duge kose. Pa otkud znam, mislim, mene to ide zaista. A istu tu rečenicu sam izgovorila i kad je bilo Gledaj orle. E, ja za pjesmu Gledaj orle zaista sam promašio. Ja sam tu pjesmu stavio sam je na četvrto mjesto. Na CD-u pjesma, tu je bilo nekoliko drugih pjesama favorita. Postali smo dva naroda, ne znam, nekoliko crnogorskih, to Srpkinja samo rađa i tako. Opasan CD tada sam imao. Pjesmu Gledaj orle sam ja vidio na četvrtom mjestu. Međutim, posle prvog emitovanja nije trebalo puno da se pojavi mi Australijčak. Boca to može da prepozna. On meni uvijek kaže, ja sam u studiju više puta ispravljao tekst kod njega. Planiram da bude strof, da bude refren, međutim, kaže ne nikako, samo to će da bude refren. Tako dalje. To su stvari već zanata. Ja bih možda znao šta, kad Mira nešto pjeva, šta je hit, ali kad ja pjeva, ne znam. Znaš da je u Wikipediji još uvek stoji da je Mira Kosovka popevačica? Jesi li mi to popevačica? Pa jesu uvijek u ruku. S obzirom koji su mi hitovi, onda to više dođe pop nego rock. Mislim, pop nego rock. Da, da, da. Narodna, ali u... Pa balade su one koje su poznate moje, a sad ne znači da ne znam ja da pevam i narodne, ali ipak moja boja glasa... Volim to da se čuje zato što je Boca neko ko on uvijek sluša, on tako posmatra. Pomislio bi čovjek vrlo nezainteresovan. A taj šta sve radi, majko moja... Ja i Boca smo se već složili uz put dok smo dovoljili. On je neko u koga mogu da se zaista zakunem. A kad budete čuli novu muziku za špicu emisije Ništa lično, to će biti nešto posebno. Uf, to me nešto. Ovaj virus, sačuvaj me Bože. Ajmo mi na rubriku Sliku svoju ljubim, da malo prođemo onako kroz neke fotografije. Evo, recimo, ovako su, znate, već 80-ih, pa boga mi 90-ih. Nije, to je baš početak. To je baš 86-a, jel? Tako nešto. Ali ne, kažem, i 80-ih i 90-ih naslovne strane je krasila ova lepotica. Uvijek si bila drugačija. Mnogo su te pevačice oponašale, ali mnogo kasnije, sa nekim tvojim toaletama. Nisu ih baš shvatali svi u prvo vreme. Muškarci nisu ni shvatali, nisu gledali šta su imali da gledali. Da, čak si mi rekao da imam drvenu nogu, zato što nosi dugačku. A, drvenu nogu. Aha, dobro. Jel imamo sad neku sljedeću fotografiju gdje se to vidi? Jel, Bože. To je kući. Bože, Bože, Bože. Van serijska lepota. Jel okej ako kažem da me podsjećaš na, za mene, zaista, neko koje... bio zaista jako lepa žena i danas je, ali u mladosti Vera Čukić je neko ko mi sam se... Pa ona je meni bila idol i Olivera Katarina. Negde čini mi se, Miljane, jel da da malo likom negde ovaj podsjeća? Idemo dalje, momci. Ovo ti je malo bucmastija faza, rekao bi. Pa ja bih rekao ova faza ko sad, bucmastija. A, bucmastija, aha, dobro, dobro.
Ovde nije. Ovde nije bucko. Ovde nije. Ne, ne, ne. Ovo je stvarno bilo. Ti si jedna od prvih, eto, kao da sam znala, koja je taj neki rock sistem oblačenja, stil promovisala tih godina? Jeste, jeste. Je li to neko utiče ili je to bilo ono... Ne, odlično me znaš da mene ne može ni Bog da utiče ponekad što se tiče garderobe. Pa dobro, pita, majca. Nego mi tako najde samo momenat, hoću tako da izgledam, hoću tako da izgledam i... Da. Jako mi je drago da ima ova fotografija. Pričala sam skoro, kada sam se obradovala jako, rekla sam da si mi se javili i rekla sam... Vi ne možete, ljudi, da shvatite kakva je to lepotica bila. Davno išli smo negde 90-ih, neki koncert pesmom za Leki. I sad zamislite, svi putujemo autobusom, idemo u neka udaljena mesta. Dolazi Mira Kosovka sa ogromnim belim šeširom. Nestvarno lepo. I uvek si bila tako nešto posebno. Hvala ti. Pokušali su neki, nosili su slavnate šeširiće, ali ništa. Idemo dalje. Idemo malo brže da prođemo fotogaleriju. Ovo prosto izgleda kao foto session jedne lepe žene. Imali još šta? Da, u to vreme su sve žene koje su bile lepe i negde imale mesto na estradi, bile su viđene u nekim filmovima. To je bio slučaj i sa tobom. Špijune štiklama. Da, špijune štiklama, srećni ljudi. Srećni ljudi. Zasad bez dobrog naslova. I gospođa ministarka, samo gostovanje neko kratko. Bilo me dosta. Vidi, Miljane, ja mislim da treba da se uradi jedan film u kome bi ti kao neki gospodin ministar mogao da se pojaviš. Da, teško, nekako sam već u godinama. Pa za ministra, zašto? Da, za nekog ministra poljoprivrede ili nešto. Ja, nemo, za investitora. Šumarstva. Pa vidiš kako su rekli. Evo samo da vidimo na trenutak. Građevine, to bi mišljao, ja mislim. Da, da. To je investicija. Ovo je špijun u štiklama. Da. I ovo je moja kreacija isto. Miro, je li ok da te pitam jesu te muvali glumci? Ah! Pa mislim, ja kao ne znam. Nisu me muvali. Nisu? Nisu. Ali bilo mi je divno sa njima, stvarno mi je bilo divno. Malo onako. Pa dobro, malo, iskreno da ti kažem, to je jedna baš lepa uspomena. Upoznati, u ovom filmu su baš dobra ekipa glumaca, ono, najpopularnijih. Jako mi je bilo prijatno družiti se sa njima bez nekakve pretjerivanja. Osjećala sam se divno i oni su mene prihvatili. Osjetila sam da me cene, a to mi je mnogo značilo. I sećam se na premijere da je Milena Dravić prišla i rekla mi sve pohvalne reči o meni. Milena koja je meni bila idol, koju sam obožavala. I zamisli sad dočekaš da ti se neko tako vredan kaže da vrediš. Mislim, to je bilo za mene nezaboravno. To je divno. Pričat ćemo o Miljanu. Zamolit ću te, Boco, da otpevamo jednu pesmu. Je to prvo baš jedna nova? Pa ne znaš. Dosad nečuvena. Nije do mene. Nije do tebe? Da. Dobro, dobro. Ali moram da kažem da promovišem danas jednu pesmu koju nisam planirao da uopšte objavljujem. Malo je crnjak, ali čućemo. Šta, crnjak pesma? Pa da. Pa šta sad da me ubedačiš ove subote popodne? Pa ne, nego iznena da je došao poziv, pa nisam ništa vedri stigao da natim. A dobro, dobro. Svi mi imamo neke takve faze. Tako. Hajmo da čujemo. Radio sam srce moje i šta sam trebao i šta nisam. Pa šta onda? Čekale me mnoge da im svratim, al šta vredi, samo prođem. Kraj penđera, mrtav ladan kao špricer, glumim barabu uz tarabu muke moje, niko ne zna. Potoke sam vina od davnina, srce moje preplivalo, e sad me stiglo. Rođena me glava vara, skršio sam brdo para, pa šta onda? Ma ni za čim, baš ne žalim, dok su glava i tambura tu, negde na rameru bit će cura. Ne žalim, ni dukata, ni zlata ne žalim, samo jedno žalim, što za njenu ruku nisam pitao. Nikada baš briga me, što sam prodao dorata i plaćao cigane,
briga me, al zbog jedne, zbog nje žalim. Nosile me noge svuda, đavolu se inatio vazda, e sad me stigu. Sneg je pao, zore bele, a ja nemam za cipele kintu, al smišljam fintu. Ma ni za čim, baš ne žalim, dok su glava i tambura tu, negde na rameru bit će cura. Ne žalim, ni dukata, ni zlata ne žalim, samo jedno žalim, što za njenu ruku nisam pitao. Nikada baš briga me, što sam prodao dorata i plaćao cigane. Briga me, al zbog jedne, zbog nje žalim. Ne žalim, ni dukata, ni zlata, ne. Samo jedno žalim, što za njenu ruku nisam pitao. Nikada baš briga me, što sam prodao dorata i plaćao cigane. Hej, briga me, al zbog jedne, zbog nje žalim. Al zbog jedne, zbog nje žalim. E, to su te pesme. Jednom čujete i dovoljno je. Mislim, jednogodišnje svi čuje. Pa da. Kod mene u emisiji, jel to boca? A stvarno, boca. Mislim, ja te razumem i poštujem to što nemam radiš. Nemam pevačkih ambicija odavno jer nemam vremena. Kao zašto? Što sam se posvetio ovim. Svi smo pevali ovde i stvarno ima duha. Pa okej. Okay. Ne, boca, zaista možda napravi karijeru. Zavidnu karijeru pevača. Hvala, Miljane. On to i zna i može i veruje mu se i tako dalje. To je taj stil, ali... Evo ovako, ja ću ti biti menadžer, Miljan će ti biti sponsor. Jedino tako, sponsor za početak. I eto, završili smo posao. Može? Može. E, dobro. Ajmo i dalje, sliku svoju ljubim. Ko je sada na tapetu? Oh, 16 godina. Oh. Pa to je period kad si u suštini postao poznat. Ne, treća, tada sam bio omladinski prvak Jugoslavije. Pa kažem kada si postao poznat. Tako, nisi se puno promenio. Ne, nisam jedno 5-6 puta. Ne, ali nisi. Pa ne, znaš, pa postoje neki ljudi, ja nekad iz kurtoazije kažem, ja, nisi se puno promenio, ali stvarno ne govorim. Gde se kupaš? Da, ovo je u Cetinju, inače ja sam u Cetinju sada živio. Da. Ovo sam na Manjač. Manjač. Kod Banja Luke, tenkista, vidite, tenk. T-55. Znaš šta mi nije jasno, Miljane? Ovde sam poslednji put bio na festivalu, na Sokolcu. Tu sam osvojio prvu nagradu. Šta danas pričaju mladi ljudi? Ranije muškarci, nama ženama to i devojkama u to vreme, nikad nije bilo jasno. Vojska kao ispit zrelosti i svega ostalog. Čemu danas pričaju? Ja sam jedva preživio nekako, bio sam godinu dana. Ali uglavnom moralo se u to vrijeme. I navikao. Ja sam mislio prva 3 dana. 4, nema šanse da izađe živo odavde. Ono kako su nas maltretirali, to je bila prava vojska zaista. Jesi imao devojku kad si bio u vojsci? Pa imao sam neku, ali ovo, mislim, posle jedno 2 mjeseca da bi prestala pisma dolazi. Ko je koga ostavio? Pa šta misliš? Ona tebe. Imaš jedno pravo da pogađaš. Je li? Ona tebe. Ja sam bio negde u Osijeku, ne zamislite. Ja mislim da sam jedini Crne Gore došao u Osijek. Mene su poslali preko veze 1000 km. Ona tebe ostavila? Da, tako. Mene moj ostavio. Ja ne znam zašto, ja mislim da sam bila jedna. Šta me gledate? Pa stvarno tako bilo. Patim do dana današnjeg. To mi je ostavilo traume u životu. Pa sam se udala mnogo decenija kasnije. Poslednji festival na kojem sam učestvovao, posle toga se nisam pojavio kao Gustav 2000. Aha. Prvo mjesto, festival Savez, nije još uvijek vidite. Pa šta, ne moraš da pričaš prvo mjesto. Jer se pojavio negde na nekom festivalu da nisi odno prvo mjesto? Jesam, pojavio se, ali da nisam bio nagrađen. Stvarno? Da, uvijek sam bio nagrađivan. Treće, četvrto, odnosno treće, drugo, prvo, ekipno, prvo, drugo, tako. Bilo je toga? Bile. Idemo dalje. Šta ima još? Evo, gledajte, 85. godina Branka Čepanović, Nikola Karović, turneja. Ekipa narodnih pevača je plus guslari. Evo, gledajte, tu Miljan ima 20... 22-23 godine, otprilike. Da, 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 da. Dobro. Ono, to je iz tog perioda. To je negde Banja Luka, recimo, vidite. Klinac, već sam bio popularan kao guslar tada.
Tako Miljan ide na svadbu, vidite. Sin nosi s jedne strane, s druge. Lepo, vidi, velika ova flajka ovog s belom etiketom. Da, da reklamiram. Miro, jel ti vidiš? Pa vidim. Ovo je bitnije ovo što nosimo, da je verovatno. Ne, ova flajka je ovo crvičkovina majke. Da ja sad tu malo rezimiram. Miljane. Boca, oženjen. Miljan, oženjen. Ja, udata. Miro. Ja probala i ne znam da se udam. Majk, ponovo da bi došli ovako. Pa ne mogu sve. Boca i ja ćemo u pratnji. Mi tako dolazimo. E, stvarno. Ranije smo pucali, sad niš ne sme, kaže gotovo. E, dobro. Ima još nešto? Ovo sam ja. Ovo si ti Boca? I moj džed. Bravo. Po kom sam dobio ime. E, to sam htjela da te pitam. Koliko si ovdje imao? Ovdje sam imao možda 4 godine i baš drago mi je, ti se uvijek setiš tih fotografija i ono, ja nemam nažalost puno fotografija zbog Oluje, zbog svega što se izdešavalo u mom kraju i zbog izbjeglištva i jako mi je žao zbog toga, jedan deo života kao da nisam živeo kad me pitaš za fotke. Jesi, kad nemaš usmijem. Jednostavno nemam. Jesi. I onda tako, zbog toga je recimo taj Facebook dobar, otvorit ću ja ponovo profil. Da ljudi su sačuvali i da mi pošalju, recimo, evo, ovim putem ću da zamolim moje školske drugare. Jao, što si zgodan, pa to zmijsko telo, to. Bavio si se sportom. Da, ovo je u Grčkoj. Kibicovanje sa terasi. Mislim, sport. Hanioti, ja mislim da je. Aha, dobro. Ima još nešto? Ovo su moje cice dok su bile klinke. Sad su to devojke. Ja uvek kažem da su one vrlo muzički nadarene i ja se iskreno nadam da će one prevazići svog tatu. Već jesu. Već jesu? Da, sigurno. Tati lepo stoji, duga kosa. Jeste. Da, tata im skroz, pa onda sve kreće. Ovo su njih dve. Ja sam izabrao ovoj fotografiji zato što su mi nevjerovatno slične njihovom današnjim karakteru. Kaže ova cica, ovo je dan-danas ono neki mrgud, Una i Minja. Idemo dalje. Ovo je, da, isto sam izabrao Una kad je bila mala. Una danas ima 19 godina. Tako, ona studira u Novom Sadu. Da, Una je završila klavir, srednju muzičku, a sad studira fotografiju. A, lepo, lepo. Evo su njih dve na istom festivalu nagrađenih, nemam pojma, učenika. Levo je Una, desna Minja. Ovo smo na Uninom punoletstvu prošle godine. Da, to opet hoće Mazda mi vadi. Minja, Una, onaj bez kose sam ja, ovo je Zarica. Ovo mi je najstarija čerka. To namerno mi sad namerno mi stavlja te fotografije. Neće mi nikada oprostiti što se nisam pojavila, iako imam opravdan razlog. Ali ti si uvek dobro došla. E, to mi je drago da čujem. Boca i njegove devojke, ima još nešto. Ovo je moj Čale i Una. A, starija čerka i moj stariji brat. Jesi li ispunio očekivanja svojih roditelja? Pa ne znam, ja treba njih pitati. Ja mislim da jesam. Da, svakako. Uvijek sam bio Miljane, pametan umak. Pa ja mislim da sam ispunio očekivanja, ne samo ispunio očekivanja, ni moja lično, ni mojih bližnjih, nego verovatno se to puta 100 desilo. Niko nije mogao da očekuje tamo u tom pasivnom kraju kod Nikšića da sam ja rođen u tim planinama Crne Gore, da čovjek iz čista mira nekako niže te uspehe. Nisam se ja nešto namučio, pravo da ti kažem, ni kao guslar, ni u ovoj karijeri. Ja sam se prvi put pojavio na festivalu kao guslar i pobedio u onoj bivšoj Jugoslaviji. Znači, bilo sam izgleda bio talent, to je nekako me išlo. Znači, ono kad ide samo, ide, znaš. U ovoj muzici sam zapjevao Gledaj orle i ne znam šta se desilo. Ne znam, Čičak mi kaže, vodi računa, molim te o porodici, o svemu, ne znam, vidjet ćeš. Ja gledam šta će da vidi, nemam pojma. Hoće on tako da plaši. Uglavnom se desilo, zaista, ali hvala Bogu, eto da je tako. Naravno, veliki pozdrav za muzičkog urednika Ben televizije, Dragana Dmitruga, čovek koji vedre i oblače kada su u pitanju mladi talenti i stvarno ima neverovatan nju da prepozna. Mada, ja ne znam zašto mene zovu mali Čičak, bit će da i ja imam neke te sposobnosti. Mirka, da sklujemo mi još jednu pesmu pa da nastavimo. Važi. Noćas ako ne bude mojih ruku da te nežno pro
zaćuti i ne zazvoni. Noćas ako ne svane i zore bele nekuda se izgube, sanjaj našu prešnju zrelu i usne kako obraz ljube. Čuvam, ti mene sanjaj, ja sam tu da ne spavam. Ti mirno spavaj, ja sam tu da snove čuvam. Noćas ako zadrema, zimi sad što snage više nema, kalendari svoje brojke izgube i sanjaju sne kako ljube. Noćas spavaj, ne brini, što mrak je svuda pa se ništa ne vidi. Sunce hoće da se našali, to zora hoće da me uplaši. Nekad je bolje da prećutim i da ništa ne kažem. Pesma govori više od reči. Nas troje smo se onako pogledali s vremena na vreme i znate šta? Ma, znate šta, sad ćemo malo da se igramo. Ne mogu ja više tako to. Kako sam rekla, Miljane? Uživamo u životu. Tako je. E, ajmo ova. Boca, oko moje, tebe ću prvog na tapet. Reći. Ajde da pogodiš koja je ovo pesma. Ovo je jedna tvoja pesma iz tvog širokog opusa od tri pesme sveukupno. Dve su čuvene, jedna će se tek čuti. Dakle, da pogodiš koja je ovo pesma. Idemo odmotavanje. Vidi, odmah imaš četvrtu... Moja tamburu. Moja tamburu. Kako? Pa gde ti je smisla za dramatiku? Malo kao ne znaš, pa kao jao koja je? Miljane. Nema šanse da bi ja to pogledao. Ne njegovu, tvoju. Ničiju. Evo, ma Miljane. Tvoju, tvoju. Ma možeš. Moju. Slušaj. Oh. Gledi. Pozdrav, trike. Što ti radi, nema pojma. Na albanskom je. Na albanskom. Ne. Ma nemam pojma.
Ne. Najljepše osjećanje koje možda imaš u životu. Nemam pojma. Već ima puno pesama, 60. Mislim, ko je to napisao? Nemam ja pojma. Hercegovačka ljubav. A da. A da. Moj tekst, ali nema trika da je pesma. Pa da. Ma ko je pisao tekst? Ma taj bre. Mirka, slušaj. Ajmo. Ti si je radi kako. Što ima jedna pesma? To je. Kako? Što ima jedna pesma? Bravo. To je to. Bravo. Sednica to možda se pogleda. Ne. Da ti kažem, kažu da su Crnogorci malo tvrđi na ušima. Pa dobro, ja sam Crnogorka. Ona je Crnogorka. Ja sam najautentičniji predstavnik. E, dobro. E, da išta, sad ćete da komponujete. Samo ja da nađem ovaj... Gde su mi ove... Gde su mi... Bocošac. Vidi ovako. Ja vama dam tekst, a vi to prekomponujete u nekom drugom ritmu. Jao... Ovo je za tebe, Mirka. Bela ciga. Evo za tebe, Mirka. A ovo je za mog druga Bocu. Hvala. Imate bukvalno 5 sekundi ko će prvi. Znači da otpevate u nekom drugačijem maniru. Kad bi ja znala koja je ova pesma? Ma ne znam koja je. Ti otpevaj kako ti hoćeš. Možeš i ko tvoju da je otpevaš. Miljane? Jel može? Mislim, me vuče na isto. Ma nemoj na isto, na drugačije. Ajmo. 3, 4, sad. Bela ciganka, tebi biću ja. Koštat ću te, ali nikada ne žali. Bela ciganka, tebi biću ja. I zavideće svi. Što volimo se mi. Bravo. A kad bi imao gusle, kako bi to zvučalo? Isto ovako, samo uz gusle. Bravo, evo ruke. Svaka čast namazano. Boco. Pa, ajde, ja se prvi put srećem sa ovim, na primjer. Ajde. Ženski je tekst. Ajde, pa to. Valjao si providno ko pas. To je to isto. Ne znam pesmu. Dobro, dobro. Da ti nisam bitna, nikad niže pao si zbog nas. Sad ti treba hitna. Ne pomaže čak ni totalna anestezija, nikad više, nikad ti i ja. E, dobro! Dobro, vidi, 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 Mirka! Dosta je slično, dosta je slično. Mirka! Molim. Ajde, može i da repuješ, šta god. Da repujem, ne znam. Ajde. Čekaj, čekaj se. Ide mi u životu, ide mi, fali ono malo, ljubavi mi fali korak tvoj, da u stopu prati moj. Ide mi u životu, ide, al mi fali ono malo ljubavi i korak tvoj, da u stopu me prati. Gde si ti, a gde si ti, da je slađe zaspati. Bravo! Malo sam ugljala ovo. Ja moram nešto da vam kažem, zato što su mi malo suze navrele na oči, ne zato što sam u godinama kada se plače, nego zato što Mira Kosovka nije zapevala, osim na playback, dugi niz godina. Ovo je prvi put i zbog toga te ljubi tvoja drugarica. Jedan veliki aplauz za nju. Nisi ni... Bila svesna da si to uradila. Majke, nisam ni bila svesna, veruj mi. Znam. Hvala ti od srca. Hvala i tebi. Hvala ti od srca. Miljane, ajmo na pesmu, jer sad kad bude shvatila šta je uradila, neće biti dobro. Bravo. Kakva je ova pesma i koliko volim ovu pesmu. Toliko je bila aktuelna da jedno vreme si čak i mene znao onako da me pozdraviš drugarski, pa kažeš sledeći put, pa sledeći put, pa sledeći put. I mnogo ti hvala što si otpevao tu pesmu, jer to je pesma koju je radio jedan divan gospodin koji sedi pored tebe. On je imao, koliko ja znam, nekih zamerki oko druge strofe. Treće. Uvijek sam tu kritičan na trećoj strofi, tu sam osjetljiv kad treba da se zakuca. Pa ne, tako je, tako. Ali nije moglo bolje, ove prve dve strofe su takve i refrene takve da... Ne znam šta bi više. Možda bi bilo bolje i bez treće nego da... A istinu, kad sam saznao, dobro je to. Boco, jer smem nešto da prokomentarišem? Verovatno ćeš me ubiti, ali nema veze. Imam utisak
mislim, što bi negde bilo i logično da bolje poznaješ senzibilitet muškaraca, ali kad radiš pesme za pevače, nekako čini mi se da oni to bolje iznesu nego pevačice. Pa moram da priznam da sam do duše i radio više, pogotovo taj krajiški opus. Pa šta, sve su muškarci. Normalno je nešto novo. Radio sam sad Milicu Krasmanović, radim Biljanu Sečivanović, Milicu Todorović. Vidjet ćemo kako se snalazimo. Ta priča sa Biljom Sečivanović je nekako potekla iz emisije Ništa lično, je li tako? A volela bih da, s obzirom da si ti u duši rocker i da to ja masu puta govorim, da nešto potekne tako dobro za Miru. A znam da ti to možeš. Evo ja obećavam. Jao! Divni čoveče! A meni je lakši sad zadatak. Ali, znate šta, ako mislite da sam ja obećala da ću da budem dobra, mislim, bit ću dobra, ali na moj način. Za mnom! Idemo ovamo malo da se igramo. Ima jedna rubrika, zove se Ogledalo. Gledaoci je jako vole, ja je jako volim, ali pevači baš tu i tamo. I kolege kamermani je vole. Dakle, ko najbolje crta od vas? Ja najgore. Najgore. Ti si prvi. Izvoli ovdje. Dakle, ja tebi šapnem naziv pesme, a poznate, a vi da pogodite koja je pesma. Može? A pesma... Ja napravim ilustraciju. Pesma neka bude, neka bude... Ajmo. Aha. Gledajte, ne smeš da pričaš ništa. Ništa. Na što vam ovo liči? Na kafu. Na kafu. Čaj za dvoje. Jo, bravo. Bože, Miro. Šta ti je? Ajde s ove strane. Ajde s ove, krenulo je. Jao. E, za tebe. Evo ti solovče. Ovako. Aha. Da, da. Idite tamo dok ja ovde... Ja inače umeđu vremenu čistim po studiju. To mi dođe kao dodatna delatnost. Jel ima momci tamo kod vas nešto iza kamera se počisti? Ode tetka malo to, metlicu jednu spremite. Znam. Jel crtaš Mirka? Crtaš Mirka? Šta? Evo ti srce na dlanu. Pa toliko je lako. Jao! Baš se bezobrazno. Boga sam malo da kim veki. Sma strašno! Jao, čekaj! Ko cedi, brada, to cipala više. Dođi vamo, bocom. Ajde! Evo ti, evo ti. Ajde, pazi sad. Ajde, ovako ja ću da se pogađam. Jel pogađamo svi ili? Da, da. Ne, ja ne pogađam, ja znam. Na što vam to liči? Plava ciganka. Nije. Potomstvo neko. Ti mi jedno spavaj. Nego? Jedno i drugo... Ćuti, ti ne pričaš! Su ista stvar, samo što je jedna. Pribrisat ću te ovako. Dobro. Čeri moja malena, tako ne? Čeri moja malena, nije? Blizu. Čeri moja, ali da li da te dam? Da. Šote, mori šote, šta? Vidim šta radi. I... Mala žena od velike slađe. Jest. Bravo. Dalje, svaka vam čast. Jedan aplauz od ekipe. Stvarno ste talentovani toliko da nemam reći. Ajmo ovamo da se... A, morat ću ja neke još teže. A sad, znaš šta, Boco? Ti si mi pokvario koncepciju. Sad ćeš ti da pevaš malo uživo. Jel može? Može. On voli te one za dušu. One za investitore. Obrati pažnju. Sad, Miljane, šta će da bude? Koja teče, to je sve što imam.
će on tebe isreće. Dao sam ti dušu, srce sam ti dao, ništa više ne. I nikad mi neće biti jasno, Boce, što se pevački ne aktiviraš? Bez obzira koliko si, ubićeš me sad, koliko si u krajiškoj muzici, ovde kad staneš na scenu, kad se začuje ovako gitara, bas gitara iza tebe, nekako nešto proradi u tebi. Ono iz mlađih dana, držite još. Pa drži mi, naravno. Još si ono na roku i to. I klinke mi slušaju onako džez, rock, svašta slušaju. Narodnjake ne slušaju uopšte. Puna kuće, napravio 2500 pesama. Pa znaš šta, moram da malo zasmijem i orkestar. Ja sam ostavio pevanje zbog pušenja, znaš. Jel' tako? Da. Volim te poroke. Ima karizmu to što je bitnije, znaš, ta pojava. Pa ne bi trebalo da bežiš od sebe. Ako smo krenuo kompozitor, tako da... Tako smo mi njega natrali za vreme bombardovanja da počne da peva moji golube. I kad sam ga čula, stvarno sam rekla ovaj čovjek. Dok sam otišao u Australiju u 2001. kad beše on pobedi, već zvezda preko noći. Tako je, jedna velika karijera. Ja ti prognoziram, Bocu, jednu veliku karijeru. Samo se reši poroka, a do tada čujemo još jednu pesmu. Pa da nastavimo dalje. Od mene? Od vas. Vladiću, od vas. Sve je isto kao nekad u mom kraju, tamo nikad mira nema, noćima lutaju, a mi, gde smo mi, kud nas to vode? Da li me još pamte moji drugovi? Na dve strane sveta, miljata daleko, bez cilja, bez nade, prokleo nas neko, da svetom lutamo, tuđe greške plaćamo. Na dve strane sveta, miljama daleko, bez cilja, bez nade, kao nekad i ruže u maju, bistre vode pesmu čujem, al drugi je pevaju, a mi, gde smo mi, kud nas to sudbina odnosi, oluji hlad, moj duša prkosi, na dve strane sveta, miljama daleko, bez cilja, bez nade, prokleo nas neko,
cilja bez nade, prokleo nas neko, da se domudamo, tuđe greške plaćamo. Na dve strane sveta, mi jedna daleko, bez cilja bez nade, prokleo nas neko, da se bravo, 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 bravo. Ja čuh ti nešto reći, to je za Miru. Kažem, ova pesma Miri bi pasovala 100%. Znaš kome je najviše pasovala? Mojim srndaćima. Joj, što oni vole kad to prži tako. Da, ja prvi put čujem opasno. Sve u 16, pa nego šta. Mislim, sve u 16, mi došli smo do samog kraja. Ja ne znam kako, ja nikad nemam dovoljno vremena za priču, niti bilo šta. A uopšte, stvarno usta imam, jezik nemam. Bože, ja ne znam zašto. Ali dobro je zvučalo, bar je dobro zvučalo, ako ništa drugo. Naravno, kao i uvek za moje drage goste, poklon u emisiji Ništa lično, korporacija, Conto Bene, dragi prijatelji, moji i prijatelji BN televizije. Naravno, uvek nešto lepo, ovo je nešto za Miru Kosovku. Ja samo, znate da uvek ispričam da se oni nalaze u Ugrinovačkoj 201 u Zemunu, da ih ima u okviru tržnog kompleksa Arizona ovde kod Brčkog i da ih ima u Save Kovačevića bez broja u Novom Pazaru. Zaista džins kvalitetan uvek imaju. Sada su bacili jedan pamučni program. Slobodno pogledajte, jer od tolikog asortimana nema šanse da nešto ne nađete za sebe. Naravno, ova haljenica moja u Charleston verziji izgleda kao draperija. Delo je ruku moje drage Jelice, kreatorke modnog atelja Stella, koje se nalaze ovde u Bjeljini. Znate da ona brine o meni dugi niz godina. Pozdrav i za dr. Brankicu Tepavčević u Knez Danilovoj 58 BT centar u Beogradu. I naravno, šta kažete, kakva sam plavuša? Malo samo više pričam za plavušu, ali sam dobra. Zato zaslužen Ivan Parezanović. Sve je u redu, sve je u redu. E, a mi dođu smo do samog kraja. Za kraj, pa ja ne znam ko da nam otpeva jednu pesmu. Da li Mira ili Milja? Mira. Mira, nismo se dugo videli. Nije dugo bilo. A i da je nateramo da uskoro snimi nešto. Evo, tu smo svi na tvojoj strani. Pa veste mi, nesvesno sam i propevala. Večeras posle toliko godina stvarno... I to je, smatrat ću jednim od svojih... Nikad ne reci, ja sam to rekla, nikad ne reci nikad. Samo se desi atmosfera i samo pukne. Jedna od stvari na koje sam ponosna. Bilo je divno biti sa vama, dragi moji prijatelji, i tu naravno mnogo dragi prijatelji. Naravno, televiziji BN, hvala za poziv i da ćemo biti... Sasvim sigurno. Da. Sasvim sigurno. Ja ću dati sve od sebe da radiš što više, da gledalci BN televizije ne budu uskraćeni. Ni tebe, ni Miljana, jer da ide za Australiju, vratit će se. Boca Tomašević možda će biti uskraćen ukoliko ne uradi muziku za Novu špicu. A ove srndaće, to je Bambi Band i moj malenkost, iduće subote u ovo isto vreme. Do tada budite i ostanite s razlogom uz vašu i našu BN televiziju. Mira za kraj. Hvala. Vidimo se. Još
još jednom.